Thank you.
Esse de mala gente. Koji je vaš olav, je, ja se snimao, je? Zašto? Ne, ja. I sad se čuje, jel? Ali ovo je strašno bilo. Izdi to bolje da se ne oladi. Oću. Lipo. Nego... No šta je tako vaša spava? Ostaje, ostaje. Ja mislim od njoj, od njih ja. Govorim. Kao vidim, već mrtav. I da ću još jedno pismo i da ću... I ti gotovo. Jesi ti vidio ovoga sola, pa to je moguće. Samo ako mi je to snimljeno, 5000 danas da je. Pa to sam ukradak malo.